Pozdrav svima, nastavljamo sa rešavanjem homogenih linearnih diferencijalnih jednačina drugog reda sa konstantnim koeficijentima. U ovom delu lekcije ćemo rešavati zadatke koji su takvi da su koreni njihovih karakterističnih jednačina zapravo konjugovano kompleksni. Ajmo da formiramo za ovaj prvi zadatak da je potrebno da nađemo opšte rešenje diferencijalne jednačine. Ajmo da formiramo odgovarajuću karakterističnu jednačinu, dakle odgovarajuća karakteristična jednačina bi bila r na kvadrat, y prim, dakle menjamo s r na kvadrat, plus 2r, y prim menjamo s r i 2y menjamo sa dvojkom da je jednako nuli. I sad rešavamo ovu kvadratnu jednačinu, to će biti minus 2 plus minus koren iz 2 na kvadrat minus 4 puta 1 puta 2, pa kroz 2a, odnosno kroz 2, jer 1, 2 će biti jednako, minus 2 plus minus koren iz 2 na kvadrat je 4, minus 4 puta 2 je 8. Dakle, ovde dobijemo 4 minus 8, to je zapravo minus 4, pa kroz 2 dobit ćemo da je 1, 2 jednako minus 2, plus minus koren iz minus 4 je 2i, pa sve to kroz 2. R1, 2 će biti jednako, gore možemo da izvučemo dvojku ispred zagrade, u zagradi će ostati minus 1 plus minus i, pa kroz 2 skratimo dvojku i dvojku i dobijamo da R1, 2 jednako minus 1 plus minus i. E sad, mi smo rekli da kad dobijemo ovako dva rešenja koja su konjugovano kompleksna, onda ovaj realan deo koji je minus 1 možemo da obeležimo sa nekim slovom p, a ovaj deo koji je konjugovano kompleksan, ne gledamo uopšte ove znakove, ne biramo ni plus ni minus, nego samo gledamo taj koeficijent koji je kod ovog i, u ovom slučaju to je zapravo samo jedinica, i stavimo da je q jednako 1. Opšte rešenje u ovom slučaju tražimo u obliku y je jednako c1 kosinus qx plus c2 sinus qx puta e na px. I sad samo to zamenimo, dakle bit će da je y jednako c1 kosinus od q je 1, znači bit će 1 puta x odnosno samo x plus c2 sinus od 1 puta x odnosno x e na px, to će biti e na minus x. I ovo je opšte rešenje naše diferencijalne jednačine. Sljedeći zadatak da nađemo opšte rešenje ove diferencijalne jednačine, opet formiramo karakterističnu jednačinu, karakteristična jednačina r na kvadrat plus r plus 1 da je jednako nuli, rešimo ovu kvadratnu jednačinu po r, r1, 2 će biti jednako minus 1 plus minus koren iz 1 na kvadrat minus 4 puta 1 puta 1, od pa kroz 2 puta 1, odnosno kroz 2, jer 1, 2 će biti jednako minus 1 plus minus 1 na kvadrat je 1 i ovdje imamo minus 4, to je koren iz minus 3, pa kroz 2, a ovo možemo da napišemo i kao koren iz 3i. Ajde da uštedimo na jednom redu i možemo ovo da rastavimo na realan deo, ovo će biti realan deo, dakle minus 1 polovina plus minus imaginaran deo je ovaj ovde, dakle koren iz 3 sa 2i. I onda nam je p jednako minus 1 polovina, a q je jednako, ne gledamo ove znakove kod q-a, nego samo gledamo ovaj koeficijent, to je 3 polovine. I znamo da opšte rešenje tražimo u obliku y jednako c1 kosinus qx plus c2 sinus qx e na px. Znači, opšte rešenje će biti jednako c1 kosinus koren iz 3 sa 2x plus c2 sinus koren iz 3 sa 2x i puta e na minus 1 polovina x. I ovo je opšte rešenje naše diferencijalne jednačine. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.